Pa, mi šta bi volili da promenimo? Da promenimo samo da, što i kažem, mi smo zbog dece, ovdje zbog svega, da sva deca budu srećna, živa, zdrava i da napreduju. Jedino to je i da svi ljudi budu dobri, zdravi i srećni. A na ličnom planu? Na ličnom planu? Na ličnom planu, pa da što više puta dolazim sa ledenog pola i da obradujem decu. U Novi godini ćemo smršati još jedno 7-8 kilograma i nadamo se biti još mnogo uspešniji na poslu i u privatnom životu. U Novoj godini? Pa ništa. Zadovoljni ste? Zadovoljan sam sad i ovom godinom prošlo. Pa ne znam, još uvek. Možda malo više slobodnog vremena da dobijem, ovo ostalo mi ne smeta ništa. Generalno ja živim pristojno, nisam nezadovoljan, lepo mi je. Ništa. Kasno je za bilo kako menjanje. Šta sad ja mogu promenim u 75 godina? Ništa, ja samo sebi sad mogu da promenim neke stvari, da svedem neke obaveze koje su nekada bile na minimum. Da ih svedem na minimum i da radim samo što mi se radi i kada mi se radi.